zaista, ja bih rekao, polako nas vraća to ono ranije vreme. Pa, može se reći, a na ono lepo vreme. Tako je. Pune hale, dosta ljudi, mi dobro igramo, nešto super. Promenilo se nešto, dosta nove momci, ide neko. Ja, stvarno dobro igrate, brzo dobre, igrate, dobre. Ima kombinacija, ali osim toga, poginuli ste, da tako kažem. To je bio cilj, znači da damo maksimum i znali smo da će rezultat doći. A mi smo dali maksimum, igramo, želimo da igramo brz futsal, da odigravamo se dosta pasnosti, dosta kontakta, brzo, jako, pressing da bude zanimljivo i ljudima koji dođu, da dođu opet, da nas gledaju. Na stranu to je jeste cilj, da što više ljudi dođe. To je, mi zato tek sada dolaze, pobjede da. Neka budu, dolaze. Da, sljedeći godin nadamo se, prva liga, još bolji igrači, dobre utakmice, to se potrebno. Svaka čas, ja sam uživao večeras, pogotovo što ste ništa je zgazili ovo. Ba, i nam je bilo čas.